Poštovani predstavnici medija, dobroveče i dobrodošli na ovu vanrednu konferenciju za medije poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri, posvećenu upravo završenoj sednici na kojoj smo imali priliku da postavimo pitanja vladi Republike Srbije, s obzirom da je večeras bio poslednji četvrtak u mesecu. Pre svega želim da izrazim svoje veliko zadovoljstvo da sam kao narodni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije posle 2,5 godine prvi put dobio mogućnost da postavim poslanička pitanja vladi Republike Srbije. Verujte, to je veliki događaj i za mene lično i za poslaničku grupu Srpskog pokreta Dveri. Pune 2,5 godine bilo nam je zabranjeno da postavimo poslanička pitanja vladi u okviru poslaničkog instituta poslednje četvrtka u mesecu. Želim da iskoristim priliku da se još jednom zahvalim koleginicama i kolegama iz tri poslaničke grupe opozicije koji su omogućili da postavimo pitanja zato što su se oni povukli i oni nisu večeras postavljali pitanja. Ono što je veoma karakteristično i što me izuzetno raduje je što svi koji su mogli da prate ovaj direktan prenos zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije imali su konačno priliku da vide kako ministri zamuckuju i nemaju odgovore na pitanja kada konačno red dođe da pita prava opozicija. Kada pitanja ne postavljaju Vojislav Šešelj, Čedomir Jovanović ili Nenad Čanak kao lažna opozicija i kada se konačno ministri u vladi Republike Srbije suoče sa predstavnicima istinske i prave opozicije. Videli ste kako ne odgovaraju ni na jedno od 12 postavljenih pitanja, videli ste kako zamuckuju i izbjegavaju odgovore na konkretna pitanja, poput predsednika vlade Ane Brnabić, koja je pominjala pljačkaške privatizacije, a ne sme da odgovori kako onda u vladi Republike Srbije sedi Siniša Mali, jedan od direktora Agencije za privatizaciju iz vremena DOS-a i jedan od najodgovornijih za pljačkaške privatizacije u Srbiji. Veoma konkretno pitanje na koje naravno nije bilo odgovora. Ono što je posebno dramatično bilo i što zaista, verujte, ozbiljno plaši sve one koji su imali priliku da vide ove odgovore vlade Republike Srbije, jeste dva puta izbegnuto pitanje u kome sam direktno pitao svakog ministra u vladi Republike Srbije lično da li je za njega prihvatljivo da Kosovo dobije mogućnost da postane član Ujedinjenih nacija. I rekao sam samo odgovorite da ili ne. Nijedan ministar u vladi Republike Srbije, računajući i predsednika vlade, nije bio spreman da odgovori da su oni protiv nezavisno Kosova, da su oni protiv da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. Da li vam to šta govori, poštovani građani? I da li je normalno da predsednik vlade Republike Srbije i nijedan ministar u vladi Republike Srbije ne sme javno da kaže da je protiv nezavisno Kosova i da je protiv članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama i da je protiv potpisivanja bilo kakvog pravno obavezujućeg sporazuma koji vodi ka nezavisnosti Kosova i članstvu Kosova u Ujedinjenim nacijama? Prećutali su to u direktnom televizijskom prenosu i to je ozbiljan razlog da se svi uplašimo šta oni zapravo planiraju i šta se krije iza tajnih pregovora Aleksandra Vučića, a da ne govorimo o skandalu da ponovo niko od njih nije smeo javno da demantuje ono što sam ih pitao, a to je da li u ovom trenutku trguju čak i sa opštinama Preševo, Bujanovac i Medveđa, koji su na pregovaračkom stolu tajnih pregovora Aleksandra Vučića. Čak ni to niko od njih nije smeo da demantuje. Da ne govorim o tome da nisu odgovorili ni na jedno drugo pitanje koje se ticalo veoma ozbiljnih tema iz različitih oblasti društva i države. Na kraju, ja želim da pohvalim jednog ministra i to je ono što sam želeo da kažem u ovih poslednjih 2 minuta koliko su mi sledovali, jer po poslovniku radu Narodne skupštine, narodni poslanik koji je postavljao 2 puta poslanička pitanja, na kraju ima 2 minuta za svoj završni komentar. Maja Gojković je 2 minuta ranije završila zasedanje Narodne skupštine Republike Srbije, dakle 2 minuta pre 7 sati, kada ističe ova vrsta sednice, samo da ne bih imao priliku da imam ovih završnih 2 minuta i kažem svoj komentar. Pa ću evo iskoristiti priliku sada da vam kažem šta sam mislio da kažem. Želeo sam zapravo da se zahvalim jednom ministru u vladi Republike Srbije. U pitanju je ministar kulture Vladan Vukosavljević. Evo, javno se zahvaljujem ministru kulture u vladi Republike Srbije Vladanu Vukosavljeviću što je ćutao na sednici i što nije odgovorio ni na jedno moje pitanje. To govori da u njemu još uvijek ima određenog morala i da ga je zaista bilo sramota
da bilo šta govori posle one scene kada su kolege iz vlade obrisali pod u vladi sa ministrom kulture Vladanom Vukosavljevićem. A postavio sam mu veoma jednostavna pitanja. Zašto ni jedan lider opozicije nije gostovao na javnom medijskom servisu Radio Televiziji Srbije već punih 8 meseci ni u jednoj političkoj emisiji? I postavio sam mu drugo veoma jednostavno pitanje, kada će televizija Pink izgubiti nacionalnu frekvenciju zbog zloupotrebe nacionalne frekvencije kao javnog dobra i kako je moguće da u zaštitu televizije Pink staju i predsjednik, i premijer, i ministar policije, i ministar odbrane, i REM, i svi staju na stranu vlasnika jedne privatne televizije Željka Mitrovića, a brišu pod u vladi sa svojim kolegom, ministrom Vladanom Vukosavljevićem, koji je s pravom ustao protiv reality programa u Srbiji. Zato nije smeo da odgovori na vrlo jednostavno pitanje niko od njih. Ko je pravi ministar kulture u vladi Republike Srbije, da li Željko Mitrović ili Vladan Vukosavljević? I konačno, videlo se koliko aktuelna vlast strahuje od najvećeg opozicionog bloka formiranog u poslednjih 15 godina Saveza za Srbiju i koliko, naravno, nemaju odgovor ni na jedno pitanje koje im i Dveri i Savez za Srbiju u celini postavljaju u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Zato sam za kraj želeo ministru Vladanu Vukosavljeviću da citiram jednu čuvenu misao svetoga vladike Nikolaja Velimirovića, koji je u pismu jednom ministru pre Drugoga svetskog rata rekao sledeće. I to je moja poruka za Vladana Vukosavljevića, koju nažalost nisam mogao da izgovorim, jer su mi oduzeta završna 2 minuta za komentar. Kaže vladika Nikolaj Velimirović, kao da govori danas i kao da se direktno obraća Vladanu Vukosavljeviću, ministru kulture u vladi Republike Srbije. Vreme je kratko. Teže je biti čovek nego ministar. Nemojte se naljutiti što se usuđujem dati jedan savet, možda jedini i poslednji u ovom životu. Budi čovek, makar ne bio ministar. Pozivam ministra kulture Vladana Vukosavljevića da napusti vladu Republike Srbije, da bude čovek, da kaže punu istinu o reality showima, da kaže punu istinu o televiziji Pink koju je započeo da govori kada je onako surovo prekinut i kada mu je stavljeno do znanja da će ova vlast braniti televiziju Pink kao srce političkog sistema Aleksandra Vučića, ako treba i tenkovima, i da će Vladan Vukosavljević biti zgažen i ponižen ako mu samo još jednom padne na pamet da dirne u reality showe i televiziju Pink. Zato poručujem Vladanu Vukosavljeviću, budi čovek, pa makar i ne bio ministar. Hvala vam, izvolite ako ima vaših pitanja. Ako ne, hvala vam svima na ovoj dodatnoj pažnji.